Maja Marinković ovih dana centar mnogih skandala u Beloj kući. Maja je istakla da nije najbolje i da je pravila velike greške. Pogodilo me to što svi misle da sam ušla u odnos sa čorbom iz inata. Ja sam ušla u taj odnos misleći da ću da prebolim Janjuša. Proradila je ta energija između čorbi i mene. Pružio mi je pažnju. Nije iz inata, svideo mi se. Zadrugari su mi ukazivali da ću proći kao drugi devojke, on je rekao da neću, ja sam ispala glupa i lakoverna. Moja greška je što sam se dala u potpunosti, brzo ušla u neke stvari, ali on je iskoristio situaciju, nije bio fair prema meni. U tom odnosu nemam greške, za razliku od odnosa sa Janjušem. Možda ti pogledi ka Janjušu, ali ne radim to namjerno, glava sama krene. Živimo pod istim krovom, nemoguće je ne pogledati se i da se pogledi susretnu. Nemoguće da ne postoji komentar, ne mogu da budem u potpunosti imuna, rekla je Maja. Ja njega poznajem, znam da mu nije lako kad me vidi da se ovako osjeća. On i dalje ima emociju. Ja ne želim da se vratim u tu priču, njemu nije prijatno što se ovako osjećam, ali on mora da zna i da me je on dosta povredio. Ja sam pre par dana saznala da je sve ono za njega i Alex 100% tačno. Saznala da su bili zajedno preko leta, a prevario me sa njom. To je istina, ja sam uvek to sumnjala i tako sam se osjećala. On me je mnogo povredio. Čorba je bar bio iskren, sasekao je, nije me nekako zavlačio, jadala se ona. Teodora me je peckala, to je meni smešno. Nikog ne ponižavam, ali smatram da je bitnija moja reakcija nego njih dvoje. On se zakleo da neće biti ni s jednom drugom devojkom do kraja, poručala je Maja. Ja ne smatram sebe glupom devojkom, ali sam u ovom odnosu ispala glupa i naivna. Ja razumem da nije imao želudac za pritisak. Razumem i da mu je bitna porodica i šta misli, ali možeš da pogrešiš jednom, a ne par puta. Što se tiče intimnih odnosa, rekla je Maja, pa progovorila o Janjušu. Ja njega poznajem, znam da mu nije lako kad me vidi da se ovako osjećam. On i dalje ima emociju. Ja ne želim da se vratim u tu priču, njemu nije prijatno što se ovako osjećam, ali on mora da zna i da me je on dosta povredio.